Neki dan je zvala. Kaže, i oni u kreditima. Pa to valja sad plaćat, ma ne more maknut. Poslala mi 300 maraka preko banke. Kaže, mati, nemam ni ja više. Cigare im 10 dolara, a svi puše. A to je nekad bila naša zemlja. Ja im moram potpisati ako hoće prodavati. Ja sam, Boga mi rekla, neću vam ja potpisivati. Ja šta ću, nisam luda. Da mi ovdje hodaju. Oni su meni